On Café vám predstavlja. Dobar dan, Čiki Đorđe. Izvinite, malo kasnim. Ne znam šta mi je, oka nisam sklopio sinoć. Oka. Malo kasniš, jel? Pa Derane, pa sad je 11 časova. A. Pa jesi ti normalan, pa pekari se vraćaju kući s posla, ti sad tek dolaziš. A nemoj, Boškić. Pa što ne nabaviš neki časovnik, ručni sine? Staviš ga na ruku, pa gledaš u njega. Pa znaš kad treba da dođeš, kad treba da odeš. Osim toga, žene ih vole edu. Vole na maljavoj ruci da vide muški časovnik. A možda i uzmem neki. U skorije vreme. Ne znam. Jel? Hoćeš da uzmeš? Pa zašto onda jednostavno ne odeš u prodavnicu satova Deluhe u Jevrejskoj ulici? Najbolji satovi sa 15 rubina. Idealni za poklon i za svaku drugu priliku. I staviš ga na ruku i onda znaš tačno koliko je sati. Razumeš? Aha, da. Malo se ospem ja inače kad, ako imam metal oko ruke, razumete, onda se brzo ospem, pa mi bude nekako. Sve imam tračice, one crvene ovuda. Osip? Da. Daj da vidim. Pa nemam sada, ili inače, razumete? Da. Ma, Boškić, da ti kažem nešto. Nije to ništa. Ti treba jednostavno da naneseš superderm. Mast za svaki osip. Rešavamo vas akni bubuljice za manje od 15 minuta od nanošenja. U slučaju neprivrednog rezerva obratite se vašem nadzornom arhivatoru. Jednostavno narošenjem te masti, razumeš ti taj osip, kako da kažem, gubiš, možeš i u pregibu noga da ga staviš. Čekaj, Đorđe, s kim vi to, mislim, jeste dobro vi, Čekaj, Đorđe, je li sve u redu? Kako to me pitaš, da li sam dobro? Da, jeste dobro. Nego šta sam, nego dobro. Vidi me, dečko, pucam od zdravlja, kao čelika da sam napravljen. Pogledaj šta radim sa sisama, gledaj se šta radim. A vidiš? Triceps, pazi šta radim. Da. Znaš zašto? Ne. Zato što svaki dan treniram u teretani Triceratops na uglu Karađorđeve ulice. Dođite svi, jednostavno treniranje, brzo skidamo kile i brzo dovodimo organizam u stanje redovne upotrebe. Razumeš? Ja tamo treniram, idem na masažu, posle toga. Ima safuna. Preporodiš se. Ču, nešto sam umoran, nešto sam zbunjen, ne znam šta mi je, mislim. Umoran! Baš sam umoran. Kod mene, dečko, da ti kažem, nema umora. Zašto? Zato što koristim preparat Šarkolin. Preparat koji otklanja umor. Preparat sastavljen od ulja i kuline jetre i mošnica malog aligatora. Preparat za čitavu familiju. Razumeš? I ne samo ja, i Žika ga pije. On, motor možda vozi na zadnjaka koliko hoćeš. Đorđe! S kim pričate? Zašto tako čudno pričate? Šta radite? Šta govorim? Zašto tako čudno pričate? Kako misliš čudno? Pa ne bi da si metak, čovječe, dragi. Zamisli ti nekog čiču čvoknuo mi ladu. Udar je onako. Pa ja bi poludio da nije bilo autolimarske radionice Joja. Joja, to je snaga moja. Najbolje za vašeg četvorotočkaša. Kosovska 21. Pa zamisli ti blesavog čiču. I on me ogrebe, ja izašao, počeo da se svađam. Ma ne bi bezobrazan skroz, čovječe. Dragane? S kim vi tamo? Šta? Šta? Pa kako to pričate? Šta se deša? Jeste se vas dvojice nešto dogovorili da me zezate? Šta je tebi, Boško? Pa šta je s vama? Aj ja, pa što ste tako ubljeni? A, opet je izlazio. A, Đoka? Moguće. Izlazio je sinoć, jel? Šta pričate? Ih, pa ima mjesta u gradu koliko ti Bog hoće. A jedno od najboljih mjesta je Surbanija, restoran nacionalne kuhinje. Od 07 do 23 na Sajlovu. 24 časa dobre zabave. Surbanija, dođite! Pa jel tako? Zašto tako govorite? Jel tako bila tamo onako na Marisa? Zašto tako govorite? Šta pričate? S kim mi pričate? Jo, boli me glava sad. A, zašto pričate tako? Jo, puca mi glava, majke. Uf, nije mi dobro. Uf, što tako? Šta je? Boškić! Što se ne javiš na telefon, idiote? Spava na poslu! Imao sam neku noćnu moru, ne možete verovati. A daj, Boškić, molim te. Verujte, skroz mi se slošilo. Slušilo ti se? Jako. Hoćeš da ti sipam malo ovog brown soka od ananasa? Ma odličan je za svaki organizam. Našao ga u supermarketu za samo 68 dinara. Šta? Danas ovo!
Samo je? Pa viš da je on otišao sa živcima. A, možda probaš sok? Pa može, aj sipaj, ko pravi? Ha, pa nema ti soka dok ga Paraćinka Valjevo ne napravi, pa je li tako? Paraćinka Valjevo! Državni posao vam je omogućio OM Cafe.